Gospodine Taško, dugo sarađujemo, dugo se znamo. Sećam se još one akcije, kako beš ono za decentralizaciju. Da, mnogo toga je bilo. Vi ste čovjek koji se bavi ekologijom na jedan svoj način. Imate nevladinu organizaciju, udruženje, kako se zove, koje brine o Staroj planini, ja tako kažem, ili je aspekt, pogled pre svega na ekologiju. U poslednje vreme ste brojnim nekim dokumentima, projektima pokušavali da skrenete pažnju upravo na Staru planinu, na Zavojsko jezero, na način na koji je poštuju ili ne poštuju. Pa u tom smislu imali ste i neke analize koje očigledno mogu i da prozovu neke ljude, pa izvolite, slobodno o svemu. Prvo da kažem, znači, društvo Stara planina funkcioniše već nekih 25 godina. Tako je. I za tih 25 godina bavili smo se različitim aspektima zaštite životne sredine, ne samo Starom planinom, a bavili smo se i decentralizacijom. Znači, mi smo članica od osnivanja Nacionalne organizacije za decentralizaciju, NKD, koja funkcioniše u Nišu, i kao njihovi saradnici dosta toga, ja mislim, smo učinili na planu promocije decentralizacije, jer kao nevladina organizacija nešto više sem promocije ne možemo ni da uradimo. Tu su političke stranke koje se bave konkretnim političkim radom i konkretnim sprovođenjem političkih ideja. Sad to je jedna posebna tema, koliko tih političkih ideja ima, da, i kako to sam teo da vam kažem. Ali mi se, znači, bavimo pre svega promocijom. Da. Promocijom tako da ću nekih ideja isto, koje se tiču pre svega aspekta zaštite životne sredine i zaštite prirode. Tako je. Ovo decentralizacija mi ostavite za neku drugu priliku. Dobro. Jer su nam puna usta bila te decentralizacije. Yes. Pa i sad su. Da, se ne, ali menja. Od toga do danas ne znam koliko se promenilo. No, ajmo mi na ekologiju. Znači, poslednjih nekoliko godina bavimo se najviše zaštitom prirode. Konkretno, bavimo se najviše zagovaranjem za promenu modela upravljanja u zaštićenim prirodnim područjima. Što se Stare planine tiče, kao i u ostalim parkovima prirode, koji su po kategoriji i po značaju kao i nacionalni parkovi, kao i ostali parkovi prirode, njima upravlja javno preduzeće Srbije šume. Javno preduzeće Srbije šume sa direkcijom u Beogradu je odgovorno i za park prirode Stara planina. Naglašavam sa direkcijom u Beogradu, zato što se bez direkcije park prirode Stara planina ovde, to jest organizacija na terenu, bez odluka direkcije iz Beograda ovde ništa ne može bez da se uradi. Bez Beograda, eto, i to je decentralizacija. Tako je, ta decentralizacija je u vezi sa svim aspektima našeg života, ali da je ne spominjemo u političkom kontekstu. Onako. Šta je tu problem? Problem je što se isključuju građani na lokalu. Problem je što se isključuju lokalne samouprave. Problem je što se isključuju lokalne ekološke organizacije. Kada imamo usvajanje desetogodišnjeg plana, koji je krovni plan za upravljanje parkom prirode, organizuje se javna rasprava. Na javnoj raspravi se mi otvorimo dušu, iznesemo šta nas muči, ispričamo sve gostima iz Beograda šta mi mislimo i šta mi želimo da se uradi, i oni nas lepo slušaju. Oni odu na Pirotsko jagnje, uđu u kola. Klimaju glavom, smeškaju se, kažu, o, pa to je sve super, odlično, o. I kad se završi javna rasprava, posle toga oni gotovo. Pa, radi svako onako kako misli da treba da radi. Dobro, mi u Pirotu imamo upravnika. Imamo upravnika i to je dobro. Dobro je da bar nešto imamo u Pirotu. Šumsko gazdinstvo znači
Pirotsko, upravlja Parkom prirode Stara planina i upravnik iz Pirota je odgovoran i za knjaževački deo, da. Gde je šumsko gazdinstvo pod posebnom... Dark je okej, sa njem sam imao nekoliko razgovora, ali... Svi ljudi u Pirotu su okej i oni se ljudi trude da urade onoliko koliko mogu. Problem je, međutim, u samoj postavci, samoj organizaciji, samom tom modelu upravljanja i ja to stalno ponavljam, nije problem u ljudima. Vi se zalažete za problem. Problem je za drugačiji model. Znači, model, recimo, mi smo dobili priliku, francuska ambasada nas je poslala da posetimo park prirode u Francuskoj, Pirineji su u pitanju, granice između Španije i Francuske. Mi smo tamo proveli 6 dana i videli kako to kod njih funkcioniše sa apsolutno suprotnim sistemom. Kod njih je sistem gde apsolutno sve potiče od lokalnih građana. Bravo. To je sasvim drugačiji sistem i politički, ima regione kao značajan deo političkog sistema i njihove opštine, svaka opština ima gradonačelnika i kod njih ima gradonačelnika koji su 36 godina gradonačelnici, imali smo prilike s njima. Dobro, naše nešto manje. Nije, ne kažem to zbog našeg, nego sam sistem je ono da jedno selo u stvari ima gradonačelnika. Mi imamo kmeta u selima i imamo kmetove koji su tako, imaju svoju ulogu i svoj značaj u selu su... Predsednici mesnih zajednica. Tako, kao predsednici mesnih zajednica. Trebalo bi da imaju neki uticaj u selu i da vode to kao što imaju Francuzi. Kao što imaju Francuzi i da se vidi i kod njih da jedan čovjek kad želi da razvija nešto, da se to vidi i na terenu, da ima, s druge strane, ako želi da razvija nešto, da ima i priliku da na to utiče. Jednom reči, odgovornost spuštena u bazu. Da. E, kod nas je sasvim drugačija situacija i to nije lako da se promeni. Mi zagovaramo, znači, da do tog procesa dođe. Da korak po korak počnemo da uključujemo ljude sa lokalnog nivoa koji žele da se uključe u upravljanje, ne samo koji žele. Treba kroz edukaciju, kroz obrazovanje lokalnih meštana da ih uputimo na to da oni da se osnaže da učestvuju u upravljanju. Ma dobro, ali kad zakon kaže drugačije, bez toga da Darko okrene broj u Beogradu, ne može ništa. Tako je. Bez papira iz Beograda ne može ništa. Mi smo zato, kao što ste i sami pomenuli, mi smo podneli inicijativu kada se usvajao zakon o zaštiti prirode novi, podneli smo amandmane da se omogući lokalnim predstavnicima lokalne zajednice da se oni uključuju u upravljanje. Ministarstvo je predložilo tim novim zakonom koji je opet posle usvajanja, sve kod nas mora da ima taj politički deo, posle usvajanja je na neki način osporen taj zakon jer javna rasprava nije organizovana kako treba, ministarstvo tvrdi da je to sve išlo po proceduri. Sve u svemu mi smo jedan pomak napravili. Ministarstvo je prihvatilo da i parkovi prirode i specijalni rezervati prirode dobiju savet za upravljanje parkom prirode. Taj savet bi trebalo da ima predstavnike lovačkih udruženja, ribolovačkih organizacija. Lokalce. Da, lokalce, ekološke organizacije, ljude koji se zanimaju za zaštitu prirode, da kroz savet utiču na upravljanje. Mi se za to nismo zalagali. Mi smo se zalagali da savet, kroz naš amandman, ima moć da učestvuje u donošenju desetogodišnjeg plana, bravo, da ga i oni usvoje, ako ga ne usvoje, da ne može da bude usvojen. Godišnjih planova takođe i izveštaja, što je još bitnije. Mi imamo situaciju da u izveštaju o godišnjem, o parku prirode Stara planina, nemamo ni jedan podatak konkretan, nemamo podatak koliko je šume posečeno tamo, nemamo podatak, pošto imamo i lov na toj teritoriji, nemamo podatak koliko kapitalaca je odstreljeno. Nemamo podatak uopšte kako se čuvaju te zaštićene vrste koje su od posebnog značaja, bilo ove biljke ili životinje. Nemamo, izveštaji su vrlo opšti i kao što su i sami planovi. Nema, izvinite, li izveštaj zavise što može od, da se lovi čovjek? Od ovih naših ili oni šalju Beogradu, a Beograd ne da? Izveštaji naši šalju, ali je pitanje ko gleda taj izveštaj u Beogradu. Da. Ministarstvo za životnu sredinu gleda izveštaj, direkcija parka prirode
ga u stvari prosleđuje, naši ga pišu, direkcija ga pregleda opet za svaki slučaj, pa ga direkcija šalje, a onda kad ministarstvo pogleda izveštaj, Sve sam razumeo. Ajde Zavojsko jezero smestite u sve ovo. Pa Zavojsko jezero kao jezero koje se nalazi na teritoriji parka prirode, znači po samoj logici stvari treba da bude briga upravljača, to jest briga uprave parka prirode Stara planina. I to je jasno i određeno njihovim aktom koji određuje njihovu delatnost na teritoriji parka prirode. U tom aktu, pravilniku o čuvarskoj službi konkretno upravljača, stoji da uprava parka prirode dogovara režim rada sa hidroelektranom Pirot ili sa subjektima koji učestvuju. Kad kažete uprava parka prirode, režim, mislite na? Uprava na naš šumsko gazdinstvo i na ljude u šumskom koji su određeni da budu takozvani rendžeri. A su njima odrešene ruke da mogu to da rade ili? Pa to treba njih da pitate, jer oni očigledno to ne rade. Znači oni po pravilniku onom o radu imaju u pravilniku i definisano da upućuju tužbe i prijave ako neko ne odrađuje, ako u konkretnom slučaju videli ste ugrožava prirodne resurse. U konkretnom slučaju videli ste, pre 15 dana sam bio u Velikoj Lukanji, nisam bio na Zavojskom jezeru. Bio sam u bivšem selu. Zavojsko jezero nestaje polako. Ko je sad tu trebalo da igra glas i kaže da ode da proveri, kaže ljudi, smete da... Znate, kad vi donosite uredbe, pravilnike, zakone i onda napravite jednu situaciju da u stvari donesete gomilu papira, a može da radi ko šta hoće. To je situacija koja otprilike tog tipa. Znači, mi smo poslali po zakonu o dostupu informacija, poslali smo Srbija vodama jedan zahtev da nam dostave zapisnike, pošto u ovom pravilniku koji sam pomenuo piše da uprava parka prirode treba da dogovara način rada sa hidroelektranom, da nam Srbija vode dostavi zapisnik na kome je tako nešto dogovarano. To smo isto i hidroelektrani Pirotskoj poslali, jer hidroelektrana bi po logici stvari trebala, kad je to zaštićeno prirodno dobro, trebali bi neke redovne sastanke da imaju sa upravom parka i da na tim sastancima definišu te neke stvari kad se pojavi... Znači kontrola rada, poštovanje režima rada, uprava parka prirode. Na neki način to je definisano u njihovim papirima. Dobro. Srbija vode su odgovorili da oni postupaju po zakonu o vodama i da po zakonu o vodama nemaju nikakvu obavezu da konsultuju bilo kakav park prirode. Jer znate, nije to situacija samo u Zavojskom jezeru. U Nacionalnom parku Tara jezero Zaovine je isto ispuštano pre neku godinu. Ajmo mi samo na ovo da ne širimo igru. Pa ne širimo igru, nego mora da se zna, da neko ne kaže sad evo, tu se pričaju i priče, sad ispuštaju se jezero zbog hidroelektrana na Nišavi da bi imali više vode. Znači, nije to problem samo lokalni ili naš ovdje. To je problem uopšte u našem slučaju, ovom tužnom ovdje. To je problem, znači, mi ne pričamo ovo da pričamo samo radi našeg jezera, nego da neko čuje i da počne taj problem da rešava. U ovom našem tužnom slučaju šta i kako? U ovom našem tužnom slučaju najzad bi trebalo da počne da se primenjuje to što piše po papirima i trebalo bi Zavod za zaštitu prirode isto da se uključi značajnije, jer to je institucija koja može da naloži da se taj režim rada, ako ugrožava prirodu, da se... Kome, EPS? Spušti, da. Pa vi vidite da je EPS posebna država. Pa sve su ovde i Srbija šuma je posebna država za neke svoje stvari što se tiče seče šuma, određivanja. Znači, Srbija šuma je formirana 90. godine. Rodić je kao direktor postavljen tada i oni su odmah, čim su formirani, rekli da su formirani da bi unapredili stanje u šumarstvu, da bi povećali pošumljenost, da bi ne znam šta sve uradili. I odmah su, jedan od osnovnih ciljeva im je bio da se na 40% podigne
pošumljenost, to je procenat šuma u Srbiji. Taj procenat od 27-28% i tad bio. Vi ste pravo bogatstvo za razgovor. Ajmo samo još ovo da vas pitam. Šta su oni uradili za 30 godina? Da. Ajmo samo još ovo da vas pitam. Nisu mrdnuli. Ja sam tražio službeno pisao i ministarstvu i Srbije vodama i Tom Grčiću i stigo je od republičkog inspektora ovog našeg ovde nešto što će se smijati mala deca. Oni kažu sledeće, šta vi hoćete? Nišava je služi za ispuštanje vode jer mi proizvodimo struju. Nas ne interesuje da li ćete da se kupate, nas ne interesuje da li ćete da šetate kevom, nas apsolutno ništa ne interesuje jer to je njihovo pravo da to tako rade. Šta kažete vi, borci za ekologiju? Pa, o tome se i radi. Znači, mi smo za promenu tog modela brige o prirodi, ne samo zaštite u zaštićenim prirodnim dobrima. Za promenu tog modela upravljanja prirodnim resursima, da smo mi imali na vreme adekvatne javne rasprave i istinske javne rasprave. Kod nas od početka se sve usmerava na način da se dođe do nekog cilja koji je zacrtan u nekim ekonomskim ovim krugovima koji pre svega gledaju ekonomske interese, evo još ovo kao ironija, novčanu onu opravdanost. Oni onaj deo dole zovu minor, ovaj gore kej zovu major. Dakle, za njih gore ne postoji kej, ne postoji lepota Nišave, ne postoji lipe, ne postoji ništa. Oni imaju zaštitu dole minor, onaj deo, i gore ovaj bedem, to je major, i njih apsolutno ništa ne interesuje. I da se davimo, i da se ne kupamo, i ne znam šta, njih baš briga. Tako je, znači, problem je, kao što sam rekao, što se suviše centralizovano upravlja resursima. I imamo takav nivo jedan centralizacije da običan čovjek ne može da utiče uopšte, njegov glas se gubi u pokušaju da nešto promeni. Znači, mi da bi nešto promenili, a s druge strane poseban problem je što je tema vrlo kompleksna i ni malo nije jednostavna. Upravljanje prirodnim resursima zahteva mnogo drugačiju strukturu upravljača samog. Ne može samo šumar da bude taj koji upravlja 114.000 hektara, je najveće zaštićeno prirodno dobro u Srbiji. Ne daju ljudi vlast, ovo je bogatstvo, i ne daju vlast nad bogatstvom prirodnim. Ja bih rekao da je tako. S jedne strane je i tako, a znači Srbija šume pre svega kao gleda svoj ekonomski interes, bavi se sečom šume. I sad njima je pre svega interes da imaju neku ekonomsku dobit. Znači, mi pre svega treba da odvojimo taj ekonomski od onog zaštiterskog modela. To je osnova da bi negde krenuli uopšte u zaštitu. S druge strane, i Srbija šume kao upravljač, mi kao prirodnjaci, šumari kao prirodnjaci, oni isto imaju želju i volju da sprovode zaštitu. 20 minuta. Treba da budu pojačani biolozima, geografima, naučnicima, treba da imaju taj aspekt mnogo više uključen. Pitanje ili savjet Darku Đorđeviću, šta uraditi podhitno? Pa oni, ne znam šta bi mogli da urade pod hitno, sem da sednu zajedno sa rukovodstvom hidroelektrane i da iznesu makar brigu građana i kao upravljači na teritoriji parka prirode da prenesu brigu građana i brigu svih koji su zainteresovani za bolje funkcionisanje jezera i da po zahtevima i kroz pravnu jednu proceduru uđu u to da dokažu da režim rada jezera ne može da bude takav da se jezero isprazni. I figurativno Darko sedne u kola, ode u Beograd i tamo se sve završi. Tišina. I Darko se vrati i radi dalje isti. Ovo Darko je metafora. Znate, ja mu se izvinjam. Njima je takva pozicija da imaju bar neku poziciju moći sa koje mogu da utiču. I onda koliko toliko, po meni, oni bi tu poziciju moći trebalo da koriste. Nije njihova moć ne znam kolika, ali onoliko kolika je, treba da utiču, da budu vidljiviji u tome, da kroz pravne procedure, jer imaju pravnu službu, imaju
kapacitete da uđu u jednu pravnu bitku sa EPS-om, kao javno preduzeće. Šta je tu problem? Problem je u tome što javna preduzeća jedna sa drugim ne žele da ulaze u konflikte. Vrana vrani. Gospodine Taško, kafa vam se ohladila, hvala vam lepo, ostavljam prostor da... Teo bih samo da kažem da je, da je način da se promene stvari pokrenut. Znači, ekološke organizacije, za razliku od ranije kad su delovale onako poprilično razjedinjeno, u poslednje vreme uspevaju da se organizuju, organizujemo se i mi organizujemo jednu grupu umrežavanja organizacija koje žele da se bave ovom temom. Mreža će se zvati Građani za prirodu Srbije. Bravo. I kroz tu mrežu pokušat ćemo da ne samo mi, jer stiče se utisak da samo mi, neka tamo organizacija iz Vojvodine i neka tamo organizacija, ne znam, iz zapadne Srbije, pojedinci, bune se protiv tog nekog sistema, pričaju nekakve priče i to su samo ljudi koji, eto, iz hira nekog nešto pričaju. Ne, treba da se umrežimo, da pokažemo da i građani imaju moć. Zajedno smo jači. Da smo zajedno jači i verujem da ćemo na taj način uspeti da promenimo. Hvala vam lepo, kafa se ohladila, možete da popijete, hvala vam lepo, pa ostavljam pravo da se vidimo ponovo. U nastavcima ćemo. Kad god kažeš. Hvala puno.